odmah da ti kažem, gdje god sam ja, ti nisi gost, nego domaći. To znamo od vas da. Sa ženama kad si rastu, to je ono bukvalno kad dođeš kući sa futbala ili iz škole ili bilo gde, kako, gde odlučim da se skinem, tako tu spustim trenerku ili farmerke i izađem samo iz njih. Tu ostane, naravno, dok ih neko ne pokupi od njih. Svako po jednu patiku skine, ali samo tvoje da šedne. Produži dalje, produži dalje, idi od mene, jer još si djete. On mi je rekao, kaže, pa što se nisi bavio futbolom do 35. Pa sad evo sad mogu da kupiš sebi pozorište, kupiš sebi film. I ja rekao, znam, ali definitivno neke divne ljude nikad ne bi upoznao, među kojima si naravno i ti, moj burazir do kraja života. On je čovjek ovako ustao u jednom trenutku sa glume, sa časa glume, ustao i ovako krenuo da lupa rukama i mi smo ga pitali, gde ćeš? Kaže, idemo u Ameriku. I on znam da su meni rekli, ti ovamo, a vama javit ćemo. Ja rekao, jao, koji sam ja rekao, pa će nik, rekao, meni neće ni da jave. Ostane žal da bi sada samo bleo sa njim i bio samo sa njim, ali to je nemoguće, naravno. Tako da mislim da sam, jesam, eto, malo sam postao muškarac od kad je on otišao. Zar misliš, majko, da ja spim, ja ti se mlad.